Pre svega dugujem ogromnu zahvalnost svim zdravstvenim radnicima i onima koji su u opštoj bolnici u Kikindi i ovde u Zavodu za javno zdravlje i u Domu zdravlja činili velike napore u proteklih gotovo dve godine u borbi protiv korone. Zaista Kikinda je među prvim mestima, njeni građani su među prvima bili na udaru ove velike globalne epidemije i oni su pokazali i stručnost i umešnost i znanje da se suprotstave ovom velikom izazovu, a mi smo pomogli koliko god smo mogli, vidi se to i ovde, zajedničkim trudom i zajedničkim finansiranjem zavoda iz sopstvenih sredstava i pokrajinske vlade, rekonstruisan je objekat Zavoda za javno zdravlje u Kikindi. U toku su radovi, videli ste, na rekonstrukciji bolnice, završena je pijaca, zajednički nastavljamo investicije u industrijsku zonu, razgovarali smo o tome da uzmemo učešća i u rekonstrukciji vodovodne mreže u Kikindi u naredne dve godine i sve su to zajednički poslovi, zajedničke investicije, naši zajednički planovi koji treba da doprinesu da se u Kikindi bolje živi. Značajan podatak je da je u odnosu na period od pre 2016. ili još i pre 2012. godine mnogo manji broj nezaposlenih u Kikindi. 2012. smo imali 11.000 ljudi na birovu rada, a danas nešto više od 3.000. Mislim da smo zajedničkom politikom vlade Srbije, pokrajinske vlade i lokalne samouprave uspeli da ne samo izgradimo zonu, već da privučemo investitore koji su zaposlili ljude i to je mnogo važno. Ali treba biti otvoren i reći da posla još ima mnogo, moramo više da radimo na rekonstrukciji saobraćajnica, na asfaltiranju ulica, moramo više da radimo na komunalnim investicijama i u tome će Kikinda i narednih godina imati našu podršku. Očekuje nas veliki posao na izgradnji brze saobraćajnice od Kikinde pa sve do Sombora. To će Kikindu, među drugim mestima, takođe postaviti na mapu onih mesta koja imaju izlaz, direktan izlaz na autoput, odnosno brzu saobraćajnicu. Radovi bi trebali da počnu u narednih nekoliko meseci i to je nešto što će dati dodatni zamajac za privredni i ekonomski razvoj, a samim tim će to doprineti jačanju lokalnog budžeta, bit će više novca i za ove projekte o kojima sam govorio.